Ovo su omiljeni hranjivi plodovi u periodu jesen-zima. Mnogi ljudi su odustali od njih jer priprema i ljuštenje kestena zaista može biti naporno, ali ne i za mene otkad primenjujem ovu metodu. Sve je jednostavno i brzo se pravi, kora se lako ljušti, a plodovi su izuzetno ukusni. Kestenje treba prvo potopiti u toplu vodu. Neka ostane u vodi 30 minuta. Dva su razloga. Kao prvo da se opere ljuska, a drugi je što će lakše da se ljušti kora. Zatim izvadimo kestenje iz vode i posušimo krpom. Sada je potrebno zaseći kestenje. Zasecite svaki kesten oštrim nožem kao da pravite krst. Postoji i neka alatka za ovo koja u jednom potezu zaseca krst na kestenu, ali ja je nemam, pa koristim nož za dva poteza. Kestenje slažem u tiganj. Kada sam sve kestenje zasekao, tiganj je pun i stavljam ga da se kuva. Pošto se zagreje, dodajem maslac. Kada se maslac istopi, kestenje će da dobije sjaj i još lepši ukus. Dodati čašu vode da prekrije kestenje. Poklopiti i kuvati 10 minuta. Ne treba ga predugo kuvati jer može da se mrvi jezgro ako se prekuva. Voda će da ispari. Isključite ringlu i ostaviti kestenje još neko vreme poklopljeno da bude u toj pari. Zatim, kada se kestenje delimično prohladilo, ali ipak je još uvek toplo, treba pristupiti ljuštenju kestena. Kao što vidite iz mog iskustva, ovo ide lako. Jedete li kestenje? Iz koje zemlje nas gledate? Kesten ne sadrži gluten, pa je pogodna namirnica za ljude koji pate od celijakije. Ovi orašasti plodovi su hranjivi i daju dosta energije telu. Kesten spada u orašaste plodove, mada se prilično razlikuje po sastavu u odnosu na orah, lešnik i badem. Nije toliko kaloričan, ima dosta skroba, ali manje masti. Po sadržaju skroba može se upoređivati sa kukuruzom ili krompirom. Bogat je vitaminima i mineralima. Posebno se ističu vitamin C i B grupe, kao i minerali magnezijum, kalcijum, kalijum i fosfor. Kestenje sadrži dosta vlakana, pa su korisni za probavu. Kesten se često koristi kao poslastica, kesten pire, a pravi se i kestenovo brašno koje je pogodno za bezglutenska peciva. Slatki kesten ili pitomi kesten je samo jestiv, dok divlji kesten nije jestiv zbog svog jako gorkog ukusa.
ali divlji kesten ima drugu primjenu u narodnoj medicini i farmaciji. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.